Taj uređenje dvorišta je zavaljeno, na to mislio direktor. Ako se ovo vodi kao Sada Kovačević. A evo koliko su uradili. Samo to i ništa više. Gledajte ovde kako je. Mi treba da isteramo mak na konac. Tu ima piću od velike. Laži! Jer tu sam htio mnogo umešani. Ali tu dođete po razgovaru. To će bude od ponedelje. Od koliko radiš? Od 9?